Ljubisa Bogdanovic je najpre ubio svoju majku I sina, a zatim je krenuo sa mrtvih ljudi u Velikoj Ivanči, 6 muškaraca, 6 žena I 1. Pričali smo čitavog jutra o tome, dakle, I sa komšijama, I sa stručnim licima, dakle... Molim vas, stvarno izađite, stvarno nije u redu, više izađite više. Pustili smo sko ljude ovdje, počinjete se svađati. Danović, to je ubiti majka. Ovo je... rođakarne. Se ovo desi ovdje što se nije nikad desilo, ni kuće niko nije ubio, a kamoli da je neko nekoga ubio, bre čoveče. Da Ljubiša to uradi. Ne znam.